jaška i sve radila cijeli dan i sve i opet ovo. A znaš kako si gledala jaška? I znaš kako si štormala, kako si pričala? No. A ti znaš da nije namijenom dok mene nije bilo kako si gledala jaška. I naručivala pjesme i prilazila, sve pesme, znaš. Poljubila ga u obraz i na krevetu. Nije to. Gdje sam ga priljubila na pavnicu? Za šlag i sad pri tom bi to bilo. Ja... Ti si se muvala s Marijanom kojom je drugarica. Ti si muvala s dečkom s kojim si bila dve godine. Nisam se muvala. Za mene to muvala. I nikad. A ti, a sad opet, a sad to pričaš? Namjesti krevet, molim te, ne mogu, molim te, ne mogu. Dajte vam paljač. Ovaj kurac cigara. Znači, pusti toplu vodu, da se špore, kao novo da ovdje budi vesel. Ne, najgledaniji smo. To mi je najgledaniji. Zagledanost. Nema šporeta i tople vode, tevra, pola šest, mi basili šporet. Jutro si bio... Tople vode, vode bolje, te nima, prvi sam na tuširanju. Da, vidim ti kad su na televizor i... Da idu u toplu vodu i ne mogu nam praviti toplu vodu. Tevra, šporet se uključuje na... Čuti, nek nema tople vode, prvi sam na kupanju uvijek. Šporet se uključuje na dugme, tevra. Kako misliš, ima određeni dio tople vode? Ne, nema uopće tople vode, niko se ne ide tuširat, ovdje kad se odšu tuširat, uvijek sam prvi. Je li hladno, je ledena, ledena? Komića, pa ti mogu i u bazen. U bazenu, evo, sad. Ti mogu i u bazen, sad spali. A bora, kurac, ode na ovu. Kontroli suši dan se igrao. Dobro te, Karinjo. Mislim, ne smije se ići tamo. Te, bra, u pet, istučili šporet, u pet. Da. Ne konta, bra. I kao raspoloženje... Nema veze, te, bra, došao sam tu da trpim i strpet ću i ovo. Uma, opet s vami čaši. Tako sam vidio kako se zove. Ne, znao on, ali... Ja njoj riječ nisam danas rekao. Ona meni, sad ćeš vidjeti, sad ću ja ovo, sad ću ja ono. Sve ona meni unapred rekla. I ono večer, sad ću ja ovako, sad ću ja onako. Sve super, radi šta hoćeš. Ti se spomiriš, moram se njoj zavljati se svi. Ja u glavi ne sam napravio sebi blokadu. Ja nju sam zavolio. I ko prijatelja, i na polju. Ajde, to je krenulo čudni, iz čudnih nekih stvari, ovo i ono, i moj njegov odnos, i vamte i tamte. I tada ja nisam tio. Zna ona dobro kako je to bilo. I tada i na splavu, i tad kad se natrpala da ide tamo, i tad nisam tio. I kako, završio sam u mašini, uglavnom. I nema veze, i sve, ja sam nju zavolio, i ja nju volim sada, i... Više i tu od bilo koje žene i sve i drago, druže. Mama moja da je nepravedna prema meni, toliko i kvarna i sve, ja bi uzeo kofer i rekao doviđenja. A šta da radim? Šta evo danas sam mislio, ajde. Ajde, pa Miki malo pretjeruje, naš. Nisam ja... Ja znam kakav sam ja, možeš me na kruh mazati, ja kad poludim, ja još nijedno nisam ovdje poludio, niko moje ludilo nije vidio. To zajebi, to ćeš ti meni popuši mi kurac, tebi kad se priča ćemo pričat, kad ti se ne priča, ajde vozi ovo, oni napušavat ćeš svakog ovo, ono, to zajebi. Se mi ulovimo tu u koštac, pa kud puko, ja sam tebe volio prošle godine, volio cijenio napolju i volim te i cijenim i ove godine ovdje. Nikad ti lošu stvar nisam napravio, uvijek sam ti pomogu i sam bio fair. Nemoj me gaziti, ja mogu biti jako neugodan, kad je neko prema meni loš. Zato sredimo ništa, voda i u krevet. A čovak prosi makaroni sve. Spremaj krevet. Krevet spremaj. Krevet spremaj. Ako ćeš spremat. Ako nećeš... Ma
Pa može li, meni glupo, ja bih drugačije slike želio. Pričam za Mikija nešto, spremaj krevet. Živ čovjek, sve može. I bio se on, znaš ono, normalno sve da hoće da me sluša. Da neće da sluša, bio bi prijatelj normalno sve. Nikoga, nema. Samo... Ona se meni kune 3 dana i svim ljudima oko mene i sad kune se u sve, ja neću ništa loše. Ona je već sad loše napravila, čim gledala do gledala, s kim sam ja upušio, on, ti si već loše napravila. Si već napravila haos. Čekaj, tamo ti krenuo lagano, vince, muzika. Opet ćete imati odnos i onda ćete reći što s tim odnosom. Tako je. To ti ide tako iz dana u dan. Beskonačno. Beskonačno, beskonačno, nema, to je ludilo mozga. A ja sam ju i vani zavolio, ja ludilo. Da sam budala, ja bi nju vani zavrnuo vratom. Na šta mi je radila? Pa nazove oca na telefon, kaže sad ću ti zvati tatu, sad će vidjeti da si me to isto sve isto. I zove oca na telefon. Sad ću zvat novinare. Zove Darka, krene da prikaje, zovem te za minut. Ja zove mi novinare. Nanela mi paparace ja tamo, ovdje, ondje. Ja sam nju uvatio s 5. sprata. Držao je ovako do 5. sprata. Šta ti je Šebez i ulovio s 3. sprata, već je krenuo na bar. Ne vredi. Ona je mene u zajebanci i ona je opasna. Svi kažu čorba, čorba. Čorba je super odnos, jer ona nije volila. Ne. Ona je mene kroz zajebanciju. I ovo i ono napolju zavolila, razumiješ. A njezina ljubav je mač dve oštrice. Razumiješ. Ja ju volim i draga i simpatična je, ma kad ju gledaš sa strane na krudenu. Nema tu. Ja i ti smo prijatelji. I druži, ti ne znaš koga ona voli, iskreno ti kažeš. Ne znaš, ne znaš krvi, ona. Krvi to je majstore. I opet, aaaah! 2 dana neće. Pa znaš on kad, da je sad, znaš kako bi mogli da funkcioniš? Samo ovako da sjedi u jedan ćošak. U jedan ćošak i to je to. A ona da radi šta? A ona da se zajebao sa svima. Ne može, Maj, ne može, druže. Ne može, ne može. Ti da poneseš neko da s tobom 24 sata ide i kad spremaš da jedeš. Vidi. Znaš ti kad su meni prošle godine rekli? Pusti, kad su rekli, pusti je, neko se ubije, će da pustiš druže glavom da udara, će da pustiš. Što je ludo na meni u etnom selu razbije staklo i kaže sad ću si, samo izađi van. Sad ću se tako. Sve ću napravit ću haos i sebe ću, kaže. Ja nisam nikad, toliko da ja kad znam, nikad nisam nikad zvotio. Ja kažem, meni se to, meni se nikad u životu nije desilo. Imao sam ja jednu. Meni se nije desilo u životu, mi napolju pošalje poruku. Imao sam ja sličnu ko ona, ali je ta bila kao ravna. Nisi joj mogao zamjeriti, vidi, atom prašine. Ništa. Ali je tražila da to bude 120% sa tvoje strane. Sam sebe odludila, da, sam sebe. Sad ću ti... Zabije sebi nož tu, sad ću se, Bog te mazo, više. I onda mi neko kaže, ti si mrzitelj, žena, nasilnik, psuješ. Ja sam izluđen čovječe, izluđen. Sam mislio danas, bit će mir, ajde, bit će mir, razumiješ? Ja sam mislio. Biće, nastaće mir, nema ništa od te priče. I ona kaže, ne voliš me, ma ja te volim, ali džaba. Majka, dijete voli najviše na svijetu, pa je u stanju da ga naš ono, otkloni ako je to dijete kakvo jeste. Razumiješ? Ga stera u stopi iz dimaterne i stera van iz kuće. Upaljač, oš na, oš ti, nabavite upaljač za 4 mjeseca, ovdje ćeš me... Udajmo jedan nastroj dijelimo, onda ne znam... Tiš me i u julu pitat upaljač za 3 dana. Ovo da. Je pa jes... Da. Šta, 100 dinara upaljač pa na vas 6? Da li svaki po 15 dinara? Od sebe, 7 kubina. Šira, nije mi dobro, napio sam se ko daska. Irma, legendo moja. Hey, Chris.
Pa zezam me, kao on kaže neka druga. Evo ga Zmago u božićnom kaputu. Božićni, blagdanski kaput. Blagdan. I pačotice. Pačotice mu poklonio mu dinosaur. Evo, hvala. Gde si ti? Stari. Kraj. Slušaj ovo, slušaj surle ovo. Majko moj. Jeste, koliko nas ima u kući, Đedoviću? Koliko nas je u kući sad? 40 i par. Jeste vi svjesni da je meni najteže? Koliko vas je god? Da je meni najteže. Kunem ti se, najteže, najteže. Sad bi te u rukavu ovom bi te udavio. Eto. Koliko nas je, 40 i par, meni je najgore, najteže. Nisam te nisi čuo krle šta si pričao bio ono kad si... Samo dalje. Nešto za porodicu, jel? Nisam, ova mi ko mozak raspametila u pušionici. Došla je tu, ali ne prestaje drobit. Kaže, kunem se u oca, u sve, nikad više ništa neću. Ali ne prestaje drobit, gledat u stakle s kim se ne puše, nije drobit sad na krevetu. Na sitno. Da, nije. Na sitno već drobi u krevetu, razumiješ. A nismo se ni pomirili. Nismo. Vas zvajte ozbiljne dve psihijatrije. Nismo se ni pomirili. Za ustanovu. Ne mogu, moram se pomiriti sada, a ne bi se sam pomirio. Ne mogu, brate. Ne bi mi legao sad. Kako? Sendič. Hoćeš da jedeš sendič? Daj joj nek pojede, Boga. Hoćeš? Molim te, pojedi. Na silu ga pojedi. Svega mi ne mogu pojedi. Na silu ga pojedi. Znaš što sam pojela danas? Dva keksa plazme sa kremom i sad malo pojedi. Dobro. Pojedi ga na silu, molim te. Hajde, evo ja tebe poslušam za sve, ti mene sad zovu. Daj Kariću, daj joj, molim te, na silu ne ga pojede. Za sve te poslušan, pojedi ga na silu, molim. Ne, ne, neću. Neću, dovoljno sam, dovoljno sam. Omalovažio sebe, nemoj i moram se tuširati. Da, idem se tuširati, sada. Idemo zajedno. Ne. Ja idem hotelu se tuširati. A to je neću nikad više, jel da? To je promjena. Drugovi, od sada, bratine, kao lani i sve super. A drugo, ostalo ti na lemurčiću. Šta? Krema. Družimo se. I to je to. Daj da joj dam, molim te. U, kako mi se zavrtilo u glavi, jebote, život. Stari Miša voli kečap ili majonez? A nije to alkohol. Aha. Hoćeš kečap ili majonez? A daj još šta hoćeš, šta god. Šta hoćeš, šta je ovo, vi imate i tartar i pizde materine, jebote, ali je ovo ko restoran, ko fast food. Što, fast food kod Krleta? Da. Dobro mi je. Jedan Krle, brate. Znaš kakve pljeskavice na Banu Brdu, brate? Jesi jeo? Ja mogu i da polovim pola zadruge, nije mi problem. Ukoliko reporter ili reporterka ne dođe, znači meni kad treba reporter ili reporterka, to očekujem u narednih 3 minuta. Kao što je došlo danas, tako nije, ne vidim problem da se ne dođe sada. Hvala. Ute li kečap isto? Reporter može samo doći na jedan sendvič. Hoćeš i kečap isto? Stavi kečap, ajde. Reporter može doći samo... Stavi i otrova. Je li ima Mišo mora? Od one zmije. Ti si svoje... Ja da rješi situaciju, pa ja ne mogu svoju situaciju. Ti meni. Ja ne mogu svoju situaciju rješiti, a ne situaciju s Markom. Ne zna ni di je opće on, di su oni zola? A onda uradio. Njih dvoji, Aleks uradio. Jel, Viki, ozbiljno? Ne mogu da je
jedem ja od Filipe, nisam pojedi gladna. Pojedi to. A majke mi nisam gladna. Dođi ovo, lezi svašta. Svana su sa Aleks uradi, od njih dvojica. Pa je. Ja još gledam i nema ni njega, ni nje, ni njega, satima. Ne gledam, nego sad kad razmislim, nisam ih vidio satima, ni nju, ni njih. Đedoviću, sam ti rekao za Marijanu. Jesam ti rekao za Marijanu. Da ne bi... Da se... Nema šanse da se pomenim s ovom osobom. Mogu se družiti s ovom osobom, zajebavati... Punem ti se ako nevo ne zaraste, najebalo se. Evo, što punem ti se, vidjet ćeš. Uradit ću ja na... Što i kako si slatka? Češ da budeš izgrebena. Slatka ćeš i ti biti preslatka, kao šećer ćeš biti, veruj mi. Samo u nedelju da se odrade noktići fino, pa ćeš da vidiš. Znaš, pa onda tebi neće proći, a tebi neće proći. Kad ja tebe dohvatim, a ti vrlo dobro znaš kako sam ja ovdje branila za tebe, tvoje jebače koji su te jebavali, odjebavali, pričale ti smrdi i ona stvar, pa sam zbog tebe gubila honorare ovdje. Ti znaš kako ja udaram šamare i te kako ovdje, tako da si najebala, veruj mi. Veruj mi, ako mi ne zaraste, ovo najebala si. Napuštam ovu štoriju. Ja da šta da skočim da se tučem s njom ili s tobom? Ne mogu s tobom da uspostavim normalu, a ne, djevojka, ništa nije kriva. Hoćeš istinu da ti kažem, ništa nije kriva. Ništa. Ništa. Ne mogu ni ja s tobom, veruj mi, prva si krenula, znači ne zanimaš me u životu. Veruj mi, ja mogu da se družim, da radim šta hoću, da pričam šta hoću, moja stvar. Ja sam slobodna, zabole mene, uvo, nemam ovdje drugaricu. Sad ide ne iz majke, mi s tobom to lego i... Daj, Maja, onda ne treba ni sa kim da se priča, su ti svi bivši momci. Ajde, ne lupetaj gluposti. Marijana, pusti, molim te, žena je nervozna. Ajde, ne zanimaš me, majke mi, ne zanimaš u životu, samo ti kažem, ako mi se ovo ne oporavi, najebala si. Ma mrš ti, ma ti znaš da si ovdje najveća kurvetina.